Evo, dragi mi otivoci, ja sam napravio pitu. Pitu sa bundevarom. Evo, ima ovde tri, ovde dve i ovde jedan. I ovde sam sve očistio, ono, tu sam pravio pitu, ovo, ono. Nisam mogao sam sebe da snimam, ali sad je čisto, viš kako je lepo. Čisto. Čisto. Znači, bundevaru sam napravio prva liga, mislim. Sad je uključeno 225 je uključeno, treba da se ugreje relna, znači to je to. Pita je spremljena, to je ima da se ispeče. Ja sam sve to uradio. Pa je to.